E kakav je bio kao čovek, kao muzičar, svi znamo. I zašto je poslednji put pevao pred publikom pre 9 godina? Kako je bilo raditi sa Tozovcem i po čemu će ga on pamtiti? O tome ću sa Banetom Obradovićem. On je moj gost. Epa, Bane, zdravo. Zdravo. Kako si, Bane? Tužno, jel da? Pa, juče je bio jedan baš tužan dan. Izgubili smo jednog velikog čoveka, pevača, poema, šmekera, kompozitora, znači velikog prijatelja, privatno. Znam, da, pa zato i znam. I hvala mnogo što si došao, jer znam da ti je baš teško. I sve kolege koje smo zvali su plakale i govorili su svi, došli bismo sve što, ali ne možemo, ne možemo, ne možemo. Jednostavno, juče je, mislim, baš bio tužan dan i u tom trenutku se čovjek seti šta je sve prošao sa nekim. I onda jednostavno, prostim rečima, ne može da ne krene suza, pogotovo juče. Ali to ćemo pamtiti po lepim pesmama, po prijatnim druženjima, po jednostavno iz njegovih odgovora mogli smo učiti. Mislim, jednostavno on je bio čovek, bez obzira što je u godinama bilo razlika, na primjer, između mene i njega, između nekih ljudi, on je jednostavno uvijek gledao da se prilagodi atmosferi ili tom broju ljudi s kojima sedi. Mudar, duhovit, pametan, svestran i stvarno je onako divan čovek bio. Jeste. A kakav je bio za saradnju? Kad si ti ušao u njegov život? Pa ja i on smo se znali, da kažem, odnosno na današnji dan, više od 10 godina, ali to je bilo jednostavno druženje i po raznim after partijima i raznim koncertima sretanje. Međutim, i napravili smo jedno lepo prijateljstvo. Pre nekih, da kažem, 10 godina krenula je ta ideja da se napravi koncert. Međutim, on nekih 15 godina pre toga nije radio koncerte i on se plašio. A što nije radio? Pa nije radio. Jednostavno, on je meni rekao, ja neću, moje vreme je prošlo, šta ako se desi ovo ili ono. Jednostavno, nije imao poverenja, neću reći u samog sebe, nego u nešto što ne umem ni da objasnim, ni ja u ovom trenutku. Jer nije on mene pitao ni kako ćeš ti postaviti i pustiti reklamu, ništa me nije pitao. Sve je to bilo puno poverenja kada je došlo do dogovora. Ali dok nije došlo, jeste bilo problematično. A onda kada je došlo do toga da on... A kako si ga ubedio? Jer znam da je trebalo ga je ubediti. Pa ja, Saša Popović, gospodin Mrkonjić, Ana Bekuta, dosta smo pričali, Sofra, znači dosta smo mu pričali pozitive u vezi koncerata i tako dalje. I onda sam ga ja stavio da bude gost Ani Bekuti, koju sam radio, malo sam se ja snašao sa Anom u dogovoru, naravno, koji je bio jedno, ne znam ja, 8 meseci ranije, i prostim rečima stavili smo ga da bude gost. On je naravno prihvatio kao prijatelj moj Janin. I došao je pevo, dogovorili smo se 2 pesme. Međutim, njemu publika nije dala da ode sa scene. Stvarno? Ostao je 6 pesama. Tako reći, samo što nam nije makno, ostajem ja ovde. A dopalo mu se, jel? Dopalo mu se, naravno. Mislim, taj izlazak... I to mu je vratilo samopouzdanje. Izvećam se da smo pričali tada da si ti rekao nekada je lakše ljudima da bez odgovornosti, jer je tuđa organizacija bila u pitanju, odnosno organizacija tuđeg koncerta, da shvati ko je i šta je. On je u tom trenutku video, pretpostavljam, punu salu, video je neku organizaciju koja mu se dopala i onda je on meni jednostavno rekao, burazeru, mi ćemo da radimo. I naravno, kada je krenula ta organizacija, puno poverenje. Ništa nije postavljao pitanje. Znači, što se tiče sad, ne govorimo da potcenjujem, ali njega, on je imao puno poverenja, znači šta god da sam ja radio, koliko sam ja postavio bilbord, koliko sam ja plakata, kakvu reklamu pustio, mislim, gde je pustio, znači to puno poverenje. Ali ga je zato zanimalo scena i oko njega. Znači, njegova ideja bila da bude sto na sceni i da bude njegov veliki prijatelj Rale, koga zovemo Debeli Rale, da bude na sceni sa flašom vina, kiblom i tako dalje, gde će on sve na vreme sesti da odmori, da porazgovara, da popije, da se druži sa ljudima. I onda smo napravili, on je imao i tada godina, on je imao tada 76 godina. I onda jednostavno napravili smo da, na primjer, 4-5 pesama peva on, pa gost. Pa 4-5 pesama on, pa gost. I tako da, naravno, ja sam... Nije bio u treningu, samo zato. Pa nije bio, nije dugo pevao i tako dalje. Međutim, moram da vam kažem da smo mi pričali o jednom koncertu, desilo se 3. A moglo se da se desi? Ja sam kao organizator to stavio na 7 dana da bi on mogao da predahne, naravno. Moglo je i više odmah da vam kažem, ali nekako je on rekao dosta je za sada, kaže pa ćemo sledeće godine, kako je on to rekao. Međutim, to sledeće godine je prolazilo, on opet nije bio za koncerte, ali u zadnje vreme, stalno kad god mi se čuli, ja, on i njegova supruga Mima, pošto smo se često čuli, stalno govorio,
Nekako je početak razgovora bio kad će sljedeći koncert. Kao, on mene pita, ja bih volao da bude večeras, ali on mene pita stalno. Tako da je on stvarno bio, da kažem, lak za saradnju u smislu, jer mi smo pomešali prijateljstvo, naravno pozitivno sve, i prijateljstvo, i naravno privatno druženje, i saradnje, sve je to onako. Bila su tri koncerta u Sava centru, nezaboravna, nikad više nije bilo, kako kažu, u Sava centru, istajanja, jer ne znam odakle su ulazili. To su, on je bio sa publikom, on je uživao. Njega su voljeli od 7 do 77, kako se kaže u našem narodu. Znači, zatim je napravljen koncert u Novom Sadu, u Spensu, to je bio kao neki četvrti, gde smo ga jedva nagovorili, kao to je drugi grad. Nekako, kao da nije želeo da pravi koncert. Ali je voleo te detalje. Znači, voleo je, pitao je šta ćeš ti na scenu. Ja kažem, pa ekrane, ja mu pričam i to sve. Ne ekrane, hor. Onda mi dovedemo 100 njih iz hora, kulturno-muzičko društvo Lola, 100, pa onda kulturno-muzičko društvo da igra. Pa mislim, znači to je njega zanimalo, da bude oko njega, pa od tada sam ja uveo u Sava centru da se stavljaju stolice oko pevača. Tako reći, na 2-3 metra od njega su bili sve njegove kolege, preko 70 kolega je bilo, 100 ljudi iz hora, oko njega. E, to je njemu dalo i onda koncertu nikad kraja. On je pozvao publiku na kraju, na zadnju pesmu, da dođu da igraju. Ali ne prijatelju i kolegama. On je pozvao iz publike da dođu na scenu da igraju. A kako se svima nama odužio? On je želeo svima nama posle koncerta, kad je taj serijal koncerta prošao, on je jednostavno želeo da svakog izvede na ručak. Onda kad sam mu je rekao, dobro, izvrćeš ove pojedince i goste, ali kako ćeš hor? Ima ih 100. Pa nek se izaberu, kaže njih 50. I stvarno je vodio jedan restoran 50 iz hola Lola na ručak, da se oduži. Takav čovjek. Pa da, fenomenalan čovjek. Ali interesuje me, čuo si se sad i ovo kako nema koncerata i kako je bilo korone. Kako je živeo u ovih godinu dana? Pa on je imao i nacionalnu penziju i penziju. Teško kao i svako, mislim, snalaženje. Ali u svakom slučaju... Je se plašio? Da li se plašio korone? Pa nije. Bar kad sam ja razgovarao sa njim, on je rekao, pa samo da ovo prođe da mi napravimo koncert. Samo da ovo prođe i da mi napravimo koncert. Tako da jednostavno, mislim, moje mišljenje znači da se nije plašio. Ali kad je došao u bolnicu, tu već imam informacija da je želeo da izađe što pre. On je izašao iz bolnice? Pa izašao je, bio je 2 dana iz Dragiše Mišovića. Izašao je 2,5 dana bio kući. Međutim, onda se pojavila, koliko ja imam informacije, ovako iz razgovora sa porodicom, da je bakterija se ta pojavila i bolnička, kako kažu. I onda je prebačen na VMA u nedelju popodne i ponedeljak, preksinoć, tako, ponedeljak na utorak nije srce izdržalo. Preminuo. Tako velikog čoveka. I juče smo svi, kad smo objavili tu vest, stvarno onako bili, znaš, ajde tužni, to je mala reč. Veliki je bio, veliki autor, veliki umetnik i mnogo je lep način na koji se kolege obraštaju od njega. I je li istina da je rekao, piše u nekim novinama, ispratite me ko Džeja? Ja za tu informaciju, da budem iskren, ne znam. Dobro. Ali sve što sam ikada razgovarao sa njim, bar ja, bilo je samo kad ćemo sljedeći koncert, kako će biti organizacija. I istako bi još ovo, na primjer, ovo što sam malo preko detalje. On je jednostavno voleo te detalje oko sebe, što sam rekao, hor, sto, kum, prijatelji, kolege. Na primjer, on je rekao, kaže, ja hoću da krenem koncert, na primjer, sa Jesenom u mom sokaku. Mora nešto da se desi. Ja kažem, jesu na ovom sokaku, pa ništa, desi se reči pesom, ja se malo našalim. A on kaže, ne, mora nešto da se desi. Dovedi mi reditelja da mi to osmisli. I nastroje većamo, šta to može da se desi. I padne, sad čak se ne sjećam, mislim da je Veska reditelja ideja, bila da padne lišće, žuto lišće sa plafona Sava centra. I on se raspametio. On je meni godinama posle toga govorio, jel ti vidiš kako je lišće? Ko je uradio tako nešto? A u Novom Sadu je krenuo koncert sa pesmom Mađarice. Što? Pa dobro to, Novi Sad, Mađari i tako da. I sad on, ja kažem, šta ćeš ovdje da smisliš? Smislio sam. Šta si smislio? Pa kaže ovako, pošto je to Hala Spence, oni nemaju, pa imaju pozorište, pa veliku Halu Spence, nemaju sada centar. Radili smo u Hali Spence, bio je prepun. I kaže ovako, pošto ima veliki kolski ulaz, jedna velika vrata za ulazak u tu salu, kaže, ja ću ući na jednom fijakeru sa 2 snaše, lepe devojke, a 2 bela rasna konja da vuku taj fijaker i da ja dođem pred binu i da otpevam pesmu. I tako se i desilo. To smo sve organizovali. Verujte mi, s jednog salaša dovesti 2 konja i fijaker u centar grada Novi Sad bilo je problematično, ali smo organizovali i to se pamti. I to je on meni stalno te detalje ponavljao. Na ovome se živi, o ovome ljudi pričaju, ovo će se pamtiti, smislit ćemo nešto za sljedeći koncert.
Da. I, nažalost... Nažalost, ispratit ćemo ga kako i doliko u petak. Da, kako ćete ga ispratiti? Pa pre svega komemoracija je u 11 sati. Ja sam pozvao, mislim, kao njegov prijatelj, on je bio moj kućni prijatelj, ja sam kod njih dolazio. Znači, ne postoje ni jedno slavlje privatno da nije bio prisutan u mojoj porodici. I to je prvi dolazio. Jeste. Mislim i da znaš i ti. Čak je mnogo puta, to možda ne znaš, odlazio zadnji. Aj, to ne znam. Ne znaš zato što si ranije otišla. Mi dođemo na vreme, 15 minuta zakašljenja i odemo. Ranije se ode u 3-4, a ono kasnije već... Šta, pa do kad je ostaje? Pa neki put u 7-8 kod mene kući, ono ostane kad je slava i kad je rođendan ili kad je neko slavlje. On jednostavno je volao druženje, to mislim, moju porodicu ja stvarno moram sad iz ovog ugleda i gledam, je stvarno voleo, ali stvarno voleo. I ako neko dođe prvi i ode zadnjim, to je stvarno za poštovanje i nikad neću zaboraviti. Šta da vam kažem, jednostavno ispratit ćemo ga na taj način što ćemo da, mislim, ono kako i dolikuje, znači otići na komemoraciju, otići na sahranu, kad je opelo, znači sve onako kako dolikuje, mislim, pamtit ćemo ga, pesme će njegove trajati sigurno dugo, dugo, ne dugo, dugo, nego ja mislim da god smo živi da će te pesme trajati. Apsolutno, da. Veliki autor, da. Veliki. Mnogo hvala, Bane, što si došao ovde. I neka mu je večna slava. Neka mu je večna slava, da. Hvala ti na gostovanju.